Always true. We ask the questions. What is needed in the world? Emilija Popadić iz Boljeg života, tako je mnogi pamte. Pamtimo je i po perfektnim ulogama u pozorištu na filmu. Broji na desetine nagrada u više od 5 decenija dugoj karijeri. Dobričin prsten, Velika Žanka, Sterija. Njeno suprotstavljanje kamionu u Bari Revi postalo je jedno od simbola ekoloških protesta. Svetlana Ceca Bojković. Gospođo Bojković, hvala vam puno što ste pristali da govorite za Al Jazeeru. Nije baš uobičajeno da sa nekim ko nije političar ili barem analitičar krećem razgovor s ovakvom jednom temom, ali mi je važno da je pomenemo. Sve nas obeležava ovih poslednjih nedelja, rat u Ukrajini i sve što se dešava. Kako ste vi to razumeli? Kako ste vi to doživjeli? Znate šta, to kako sam razumela, da ne ulazimo u to, da ne ulazimo u politiku i na svrstavanje na bilo koju stranu. Ali rat kao jedna pojava je stvarno nešto najstrašnije što može da se desi među ljudima. Tako da s te strane, jer su ugroženi opet mnogi ljudi, ni krivi, ni dužni. I to je tragično. To je tragično i vidite već koliko ljudi je izbeglo i koliko će još biti izbeglica iz Ukrajine. Tako da sve zajedno je to nešto zaista strašno. Naravno da bih voljela da to što pre prestane. Vi ste živjeli jedno vreme sa suprugom koji je diplomata, živjeli ste u Finskoj. Finska se pominje često u tim relacijama sa Rusijom. Kako oni, da li ste u kontaktu možda s nekim tamo? Znate što, oni se graniče sa Rusijom i Finska jeste u Evropskoj uniji, ali Finska je bila neutralna, tako da ona nije bila članica NATO-a. E sad šta će se dalje dešavati, to ne znam. Mislim, još uvek verovatno će biti pritisak na njih da i oni uđu u NATO i verovatno da će i pristati. To sad nije moje da procenjujem i da predviđam. Ali oni imaju jedan, koliko sam ja uspela da primetim za vreme našeg boravka, nisu imali neki negativan odnos prema Rusima. Ima dosta, kažem, graniče se sa Rusijom. Petrograd je samo 400 kilometara od Helsinkija. Samo 400 kilometara. I oni imaju razmenu i ekonomsku, ako hoćete. A s druge strane imaju istorijsku neku zahvalnost prema još carskoj Rusiji, zato što jedina zemlja u kojoj postoji spomenik ruskom caru Aleksandru, sad stvarno ne znam da li je drugi ili je treći, možda je drugi, u sred centra Helsinkija, jer su prvi put dobili autonomnost, razumete, za vreme njegove vladavine. Tako da ne znam, ali ovaj rat je jedan vihor koji povlači države sa sobom. Ja bih voljela samo da se to nekako, da se slučajno ne raširi. Eto to. Da. Možemo sada da se vratimo u umetnosti, na ovaj teren koji je možda prijatniji za komunikaciju i za razgovor. Konstrakta i njena pobeda na Beoviziji ovdje je dočekana sa nekim iznenađenjem. Od uvek se mislilo, eto, takva jedna muzička numera ne može da pobedi, ne može, eto, pričale smo o tom i publika je glasala, dakle, odnela je pobedu publike. Zanimljivo ono što nosi kao pojavu i kao poruku. Kako ste vi to, kako ste razumeli tu pesmu i da li je vama bilo iznenađenje da Srbija glasa za nešto takvo? Meni se pesma izuzetno dopala i interpretacija, naravno, i ceo taj koncept. Pesma je opasna. Šalim se, ali ima različite zaista slojeve i možda je teško iz jednog slušanja prosto to dokučiti, razumete. Ali stvarno, ja sam više puta posle slušala, vraćala sam na snimku i stvarno sam uživala. Ali ono što je veliko, i sad pazite, poslije sam slušala i kako intervjuješ u publiku, pa publika, građane ovako po raznim gradovima, po Čačku, po Novom Sadu, pa su oni, recimo, bili negativni. Zato što to nije odnegovana, muzički nije odnegovana publika i ona, kako da kažem, većina publika je takva. Znači, oni su još uvek se drže toga da pesme moraju biti, ne govorim o mladima, ali govorim ipak o jednom sloju
sada koji je dominantniji kod da, nas, da. Svakako, da. Tražili su da nešto ima što kaže melodiju, da bude pevljivo, da razumete. Međutim, to je jedan žanr. Oni jednostavno ne znaju da prosto u toj vrsti muzike postoje razni žanrovi. Ovo je pop, je li tako, koliko sam ja shvatila ova pesma da. Kontrakta. Međutim, ono što je najveće iznenađenje u svemu tome, ajde žiri što je glasao, i ja bih glasala za tu pesmu, da. Ali ono što je najveće iznenađenje i što je potpuno nešto što, kako da kažem, mene lično je obradovalo, je vidim i mnoge druge, da je publika u tolikom broju glasala za tu pesmu. To je stvarno fantastično. Pa su se neki nadovezali na temu ako je Konstrakta uspjela da pobedi, pobedit će i opozicija. Zašto takve analogije? Su vam bile simpatične? Su vam bile pa ne znam, to je sad već malo. Malo previše, jel da? Da. Nekako da, se da. Vezuje kao ta avangarda, pa kao dobro, opozicija. Mislim, kao, da, zašto to tako posmatramo? Kao ukus, kao estetika, ajde tako da kažem. Zato što, dobro, ima to, kako da kažem, može da se i razume do nekle. Da. Mada je malo blesavo, ali možda da se razume u smislu zato što mi sada živimo u vreme ove vlasti gde jednostavno estetika je nema je. Odnosno, na nju se obrušava i serviraju se neke druge stvari, recimo sa Pinka, nekakve druge mode, nekakve druge, pa ako hoćete i mode i oblačenja i šminkanja i botoksi i ovamo i onamo, razumete? Ova pesma je sve protiv toga, jel? Da, ona nije samo to da li ironičan, da. Ironičan jedan ima odnos i superioran, što je najvažnije. Zato je to zanimljivo. Da toliki, da u širokom auditorijumu to pobedi. Tako da, otuda možda ta veza i ta nada. Ta nada, aha. Pričat ćemo dalje o toj nadi. Da se vratim na ovu pesmu još malo. Bili ste predsjednica Udruženja dramskih umetnika. Davno. Nekako bih voljela sa vama da ovaj drugi deo, drugi sloj, to jest jedan od slojeva pesme rastumačim u vezi sa kao zdravstvenom knjižicom, osiguranjima i tako dalje i generalno položajem umetnika u društvu. Čini li vam se da se to malo promijenilo? Ima li država i sistem ceo sluha za umetnike? Pa sluha možda ima, ali neće da ga ima. Ali ovo sad govorimo o slobodnim umetnicima koji nisu u stalnom zaposlenju, razumete? Tako da nemaju stvarno te zdravstvene knjižice, nemaju socijalno i tako dalje. Tako da to je veliki problem jer ima ih jako mnogo, a mesta radnih ima jako malo. I onda je, kada je nastalo kada je nastala pandemija, tu se pojavilo kao stravičan problem. I mi smo se sami, to naše udruženje dramskih umetnika, recimo između sebe, organizovali da za našu branšu, to se znači samo odnosi na glumce, na reditelje i kad je neko bolestan, mi imamo neki svoj fond gde sami odvajamo neke svoje pare, ko može i koliko može, u taj fond da bismo pomogli svojim kolegama. Ali to na... Onda je država, onda smo se dugo borili i na kraju su pristali da daju određenu sumu novca slobodnim umetnicima da prežive, jer pazite, pandemija traje već 2 godine, jel? Da prežive prosto taj period nekako. I dobro, na kraju se to uz dugo ubeđivanje i taj neki administrativni, kako da kažem, proces došlo do toga da dobiju. Ali to naravno je... Da. Međutim, ajde, ipak ne mogu da kažem dobili su to. To je kao pomoć. To opet nije rešen, kako da kažem, status. Nije rešeno, da. Zašto nije? Odnosno, da li je Srbija, da li gledalište, publika u Srbiji traže to nešto što je prepuno boja, botoksa, izvrnutih vrednosti? Ili je to jedino, odnosno, u najvećoj meri ono što im se nudi. Kako vi to doživljavate? Pa ne, pa to je nešto što im je nametnuto. I onda znate kako, nametnuto, publika to prihvata. Naročito mlada publika, znate, koja jednostavno, njoj je to servirano, je li tako? Servirano i takva vam je situacija uopšte u svakoj modi. Recimo ove godine nosi se to i to i tako dalje. Pa
se nose kose koje su sve, tako reći, iste frizure, razumete? Ovaj, pa se nosi, ne znam, ovo ovako, ono onako, isto tako nose se lica malo buć, buć. Viđete li ta lica u pozorištu? Ne, mislite među glumicama, ne. Ne, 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 u pozorištu mislim onima koje vas gledaju. Da li vidite te? Ne, ne, oni nemaju ne. Potrebe da dolaze, zašto? Nemaju potrebe. Pa možda bi bilo lepo da dođu da malo... Ne, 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 pa ne. Nema, nije potpuno to... Potpuno su na drugo i kako da kažem, misa onoj trasi, ako je uopšte misa ona, da. Tako da, ovaj, to je nešto što se servira publici, serviraju se... I ove reality programi, pa to Srbija gleda. Znate koliko to Srbija gleda? Da, koji nema šta drugo da gleda, nego to. Da, da, gledam, evo, pravila sam baš nešto, vrtela sam... Navija, da, učestvuje, voajeriše. Plaća učesnicima, da, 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 daje novac da, da, da oni žive, finansira ih tako dalje. Gledala sam, na primjer, evo, razmišljam neke zemlje druge u regionu. Ovaj, imaju mogućnost, na primjer, u Hrvatskoj i u Zagrebu, ovaj, naši ovi domaći novokomponovani pevači, oni održe koncert koji je dupke pun, ali vi na tim kanalima njihovim zvaničnim televizijskim nećete vidjeti tu vrstu muzike. Dakle, ipak je ono što, što se publici nudi. Da. Ovaj, pa, da. Vola bih da malo porazgovaram i o ovim izborima. Vrlo ste aktivni. Trenutno Srbiju politički aktivni, da tako kažem, ili to možete da nazvati nešto drugačije? Pa ja se više nisam, kako da kažem, pa ajde i politički. Danas u šta god vi... Ovaj, uperite prstom kao neki problem, odmah ste vi kao politički. Ali tako je, kad se politika meša u sve, onda i mi moramo da se mešamo u politiku. Ali ne u smislu da sad ja želim bilo koju vrstu kandidature ili, ne daj Bože, političkih poena. To me nikad u životu nije zanimalo, to sam uvek prezirala. Ali ne mogu kao građanin da ne reagujem na neke stvari, kao što su, recimo, ekološka pitanja. Da. Ona slika vas kako stajanjem ispred jednog kamiona u Bari Revi zaustavljate, odnosno pa zaustavili ga jeste kamion koji je tu trebalo da radi, zašto je već poslat. Da izruči šut, da. Da. Spontano se dogodilo, jel da? Da, deluje kao da je režirano, ali zaista je bilo spontano, zaista je naišao taj kamion. Kao da je bilo naručeno, znate. Tako da je to tako nastala taj susret sa kamionom i ta fotografija. Kako izgledao taj vozač? Mu bilo neprijatno? Jel? Pa bio ljut čovjek, mislim, ja ga i razumem. On je došao da obavi svoj posao, šta sad tu izlazi neka žena, šta ona hoće uopšte. Međutim, su mu onda aktivisti, nisam ja sa njim razgovarala, objasnili da jednostavno su se, oni su se ljudi tu ulogorili, ja sam išla njih da obiđem, da ih posjetim, da im dam podršku. I dok smo mi tako pijuskali kafu pod nekakvim suncobranom. Eto čovjek. Iza njega bio još jedan. I onda kad su objasnili, oni su onako mrk je bio, ali ovaj se okrenuo i ona iza njega i oni otišli su da, eto tako. Mm-hmm. Koliko takvih kamiona u životu imamo ispred kojih bi trebalo da se stane, ispred kojih bi svaki misleći čovjek trebao da zastane i kaže, e pa nećeš. I da li ima dovoljan broj tih mislećih koji žele da se aktiviraju na taj način? Mnogo ima tih kamiona, što vi kažete, figurativno da se izrazi, mnogo, mnogo, ali ima i mislećeg sveta. Međutim, prosto ih treba, kako da kažem, probuditi, pokrenuti, pozvati. I mislim da će ih biti sve više, ja se nadam. Mm-hmm. Šta je, rekli ste Srbija kao rudarska zemlja, ne. Dakle, ne samo to zagađenje, nego vam je zasmetalo u cijeloj toj priči oko i Rio Tinta, Bare Reve i tako dalje. To što se percipira, odnosno Srbija se postavlja, trasira se kao potencijalno neka rudarska zemlja. Da, pa to tako izgleda, mislim, ne, izgleda da je to kao neminovno s obzirom na to koliko je mesta na mapi Srbije obeleženo kao potencijalnih rudnika o kojima se već pregovara i na nekim mestima već ispituju teren i tako dalje. Rudarske zemlje, ova mala Srbija, ova mala zemlja naša, koja inače ima toliko lepih prirodnih bogatstava od kojih može da se razvija i poljoprivreda i stočarstvo i ono što je vitalno za zdravlje čoveka, voda. Imamo vode i vode smo neke prodale. Evo sad vidim, prodao se i taj institut za vode. To su sve neke stvari, neki resursi državni koji se ne prodaju, razumete? Međutim, ovdje je sve na prodaju i sad evo ti najnovije i rudnici. Što će reći da će ovdje život nestajati i to vrlo brzo ukoliko se to ostvari. Zato što to
onda truje zemlju, konkretno ovaj bor i litijum. Truju zemlju, truju vodu, truju vazduhove druge, evo vam, pogledajte Smederevo, pogledajte bor, šta je tamo, kakav je tamo vazduh, razumete? A kako je moguće da od vlasti čujemo ne sve u redu? Mi smo ekonomski tigar, nama ide dobro, imamo novca da platimo 100 evra ovom, 100 evra ovom. Onaj, ono posebno važno, onaj koji misli drugačije, taj ne voli Srbiju. Ali volite vi Srbiju? Glupo pitanje. Izvinite, ne s vaše strane. Pa moram da vas pitam, zato što se to stalno postavlja kao neko, eto ti to ne voliš. Da, a ti je voliš. Da, a neko drugi je voli, pa vas onaj pitam. Onaj koji uništava, taj da, voli. Da, pa to ili je vi volite Srbiju. Da, ili je volite. Pa naravno, ja nemam drugu zemlju, imam samo ovu. Ja sam ovdje odrasla, ja nikad odavde ne bih otišla. A zašto se to onda postavlja kao? Pa to se mislim, kako bih vam rekla, to se imputira ljudima tako, za glupe. Zaglupljivanje naroda, mislim, to je stvarno strašno. Šta vi kako kažu? Da, domaći izdajnici i strani plaćenici. Kogod stavi neku primedbu, čujete tamo u skupštini od ove unisone pačije škole. Od unisone pačije škole. Da, Goran Marković je prošao nešto. Ste vi slično? I pominjali su i vas u nekim kontekstima. A da li ste, na primjer, imali neki poziv, nemoj to da radiš? Ne. Nikada u vašoj karijeri, za bilo šta? Nikada. Ne. Mislim, čak mi je nekad bilo i žao što nisam imala poziv, zato što znam šta bih odgovorila. Dok sam bila mlađa, sam bila mnogo još drčnija, razumete? Tako da, ali nisam imala, ne mogu da kažem. Vaše kolege su prilično aktivne, mogu priznati. Vidimo Jelenu Stupljanin koja je isto aktivna. Jeste. Ima dosta kolega. Ali ima nekih koje biste voljeli da čujete, ne morate da ih imenujete, nego da li ima nekih koje biste voljeli da čujete da su malo glasniji, a nisu? Pa ima. Ima. Ali dobro, svako ima neke svoje. Pričate sa njima o tome? Pa pričam. Pa znate šta, ne mogu ja sada da idem da agitujem, to mi je isto neukusno, ali mislim pričam, naravno da pričam. A se što je najvažnije, oni se sve slažu. Pa ja čak ne znam da se plaše, stvarno ne mogu ni to da tvrdim. Ali recimo ima takvih mišljenja vrlo često da kao stvar je izgubljena. Pa ne možeš da se pomiriš unapred da je stvar izgubljena, da. Kaže, trošiš tako energiju, a stvar je izgubljena. Pa znam, ali šta dobijaš time ako ništa ni ne pokušaš da je promeniš na bolje? Šta dobijaš time? Ne razumem. Jesu li ljudi apatični? Pa apatični, ali se svede na to da samo gledaju, kako bih rekla, svoj lični interes. Ono, samo da meni bude dobro, što ne valja. Meni lično nije uopšte loše, ja odmah da vam kažem. Ja se ovo ne bunim iz nekih razloga što ja loše živim. Ne živim ja loše. Ali ne mogu da gledam šta se dešava u ovoj zemlji. Ne mogu to da prihvatim. Da ljudi ostaju bez zemlje, bez kuća, bez vode, recimo. Ne, to ne mogu da se pomirim s tim. Što vas još muči kada pogledate trenutnu srpsku atmosferu u društvu? Šta je ono što vam pored ovih stvari koje ste napravili? Muči me, u stvari iritira me to što su na potpuno nekim odgovornim mestima, na pozicijama, razumete, ljudi koji su nestručni. To je strašno. Muči me to što, recimo, isto kad se prave intervencije građevinske u Beogradu, ne konsultuju se stručnjaci ozbiljni, razumete, oni su svi maknuti i samo oni koji pripadaju partiji, znači ovo je partijska država. Jednostavno partijska država. Na šta liči skupština koja je unisona? To je jednopartijski sistem. Šta je sad to? I to nije dobro. Ali dobro je i u tom jednopartijskom. Mi smo i za vreme komunizma imali. Znate kako je tada bilo polagano koliko je bačen akcenat na obrazovanje. Da se obrazuješ, da završiš školu, da postaneš kvalitetan u svojoj struci, bilo kojoj struci. Danas to nije važno. Danas se kupuju diplome, plagiraju se doktorati. Šta je ovo? Ko će sutra da nas leči? Ko će sutra da bude graditelj? I tako dalje, i tako dalje. Možete da uporedite vaše detinjstvo, vaše odrastanje sa odrastanjem današnje dece? Kako vam to izgleda? Naravno da je tehnologija
se... Tehnologija je odigrala veliku ulogu. Da. I ovaj, nažalost, mislim da to nije, da je to oštećenje dečije mašte. To sam 300% sigurna, razumete? Jer sve ima to na toj jednoj spravici, pa se igra, pa drža ovo, pa drža ono. Naprimjer, čitanja. Uopšte se ne čita. U čitanju se od malih nogu neguje. I to tačno prema uzrastu dece. Počinje se s bajkama i tako dalje. Ne. Toga više nema. Mladi ljudi isto ne čitaju, sem oni koji su zaljubljenici u književnost. Čitanje je jedna disciplina jako zanimljiva i dobra i korisna. Ona obogaćuje čovjekovu maštu, obogaćuje njegov duh. Jer nikada čitanje nije nešto što je pasiva. Zato što vi kad čitate, vi dovršavate ovaj, u sebi to delo sa kojim se susrećete. Dok recimo kad gledate film, nemate. Film je nešto što je gotovo prezentirano vama, pa i pozorište ako hoćete. Ali knjiga je nešto drugo. Zato se vrlo često dešava da ljudi kada su pročitali neki roman pa gledaju posle film recimo po tom romanu, kažu knjiga mi je bolja. Zašto je bolja? Zato što nije bolja nego što sam je ja čitajući izmaštao. Znači pokreće maštu kod čoveka i kreativnost. Mm-hmm. A vaše kolege danas i ranije, ove mlade kolege, sedela je tu Milena Radulović i pričala mi je kako je onako, da li će dobiti ulogu, neće dobiti ulogu, kako danas glumci? Pa mladi ljudi, to što vam je Milena pričala, to je karakteristično za mlade ljude. To smo svi u tom svom uzrastu takvi bili. To je ima neka uloga koju ste htjeli i niste je dobili? Pa meni se to nije desilo zato što ja jednostavno sam imala nekako sreće. Od samog početka sam odmah bila gurnuta u repertoar pozorišni. Tako da ja nisam stigla da razmišljam šta bih ja želela. Nego su me uloge sustizale i bukvalno jedna za drugom. Pa onda sam već počela da radim i na televiziji, tako da ja nisam imala kada da nešto izvan toga razmišljam i želim da igram. Prosto nisam imala kad. I tako jako dugo. Mm-hmm. Jako dugo do nekih zrelih godina. Ali nije mi se desilo da sam nešto želela pa da nisam. Nekako sam u tom smislu, nemam fiksacije. Mm-hmm. Pri kraju smo. Emilija Popadić je za širu publiku uloga koja je definitivno obeležila pa moje detinjstvo, ja ne znam čije. Pa to je za najširu publiku, da. Ne postoji ta Emilija Popadić danas, jel da? Jel je vidite negdje na ulici? Tu, ta gospođa je sada jako stara. Niste stari. Odlično, izgledate se odlično. Pa dobro, ja sam igrala Emiliju, a bila sam mlađa nego što bi. Zamislila sam igrala majku ovome Borisu Komneniću, dragom pokojnom našem kolegi, koji je jedno 8 ili 9 godina mlađi od mene. Ja sam mu igrala majku. Pa čim sam odigrala Emiliju, onda još i u pozorištu sam igrala majku, kraljicu Nataliju, majku ovog Aleksandra Obrenovića, on je igrao Aleksandra, posle odmah u Narodnom, tako. Šalim se, ali kažem, ta vrsta osoba, to sam htjela da kažem, kao Emilija Popadić postojala, ali to je izumiruće. Zato kažem, su već stare gospođe, stare. Ali gospođe. Da. Nego, zanima me da li te neki srednji stalež, te neke vaspitane žene koje su i majke, koje mogu da budu i domaćice, koje, jel postoje, jel vidimo danas pa postoje, te žene? Znate, mada se urušava. U Srbiji je tragično to što se ta građanska klasa urušava. I to periodično ide. Znate, recimo kad su došli posle Prvog svjetskog rata, kad su hrupili partizani i, jel, kada je došla nova vlast, onda je potisnuta ta srednja građanska klasa. Potisnuta je, naravno, svašta im je i oduzimano, kao da oni to nisu zaradili. Oduzimane kuće, sve je nacionalizovano i tako dalje. Pa se onda sljedećih godina u miru izgradila ponovo građanska klasa, pa je došlo do raspada Jugoslavije, što je opet istrpela ta srednja klasa i sada direktno trpi. Sad direktno trpi. Ne, nije u pitanju samo materijalno, nije čak ni to primarno, nego trpi upravo ovome što smo do sad pričali. Od poplave kiča, neukusa, međuljudskih odnosa, rečnika, kulture, dijaloga itd. Eto, to je isto atak na građansku klasu. Hvala vam puno što ste bili gošća, Aldo Zir.